Kako kažu iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, radovi na uređenju glavnog trga u Niškoj banji ne teku planiranom dinamikom zbog izvođača koji nije ispoštovao rokove, pa je pokrenut postupak raskida ugovora. Ističu da će biti raspisan novi tender za izvođača koji će završiti radove. Iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj dodaju da se završetak radova očekuje na proleće sa prvim lepim danima. Zbog radova na glavnom centralnom trgu u Niškoj banji, zatvoren je jedan od ulaza u ustanovu Zelengora. Naime, glavni ulaz u ovoj ustanovi nalazi se upravo sa šetališta u Niškoj banji koja se nalazi iza mene. Svi pacijenti, oni koji žele da posete ustanovu Zelengora, mogu da uđu na ovaj ulaz. Bočni ulaz u stacionar Zelengora sa centralnog trga u Niškoj banji biće zatvoren dok se ne završe svi radovi na postavljanju behatom ploča i uređenju trga. Kako kaže predsednik gradske opštine Niška banja Dejan Jovanović, glavni ulaz se nalazi sa pešačke zone i njega mogu da koriste. Bočni ulaz od centralnog trga neće biti u funkciji dok se ne završe radovi na trgu do proleća. Predsednik gradske opštine Niška banja ističe da će uređenje ovog trga uticati na razvoj turizma u ovoj banji. Ovo je četvrta i poslednja faza rekonstrukcije centralnog dela Niške banje. Prve dve faze su urađene još pre nekih 7 ili 8 godina. To je ono rečište sa onim lepim mostićem i glavno šetalište. Treću fazu šumske staze ili staze zdravlja, kako ih mi nazivamo, smo završili prošle godine. I ovo je ona poslednja faza, a to je ovo centralno šetalište sa fontanama, tako reći nešto po čemu svi znaju Nišku banju. Od 77. godine kada su fontane napravljene, ovo centralni trg nije rekonstruisan temeljno i ovo je prvi put da mi, eto, posle koliko godina rekonstruišemo centralni trg, što će sigurno imati uticaj na razvoj turizma u Niškoj banji, bilo na ove goste koji moraju da dođu u Nišku banju zato što im je lekar tako prepisao, a nadamo se i na nove goste koji će doći da uživaju u prirodnim lepotama Niške banje. I dok se ne završe radovi na trgu i šetalištu u Niškoj banji, svi koji žele da posete Zelengoru mogu da koriste ulaz sa glavnog šetališta. Prilazima Zelengori upravlja sam stacionar, kaže predsednik Niške banje Dejan Jovanović. On dodaje da glavnom ulazu mogu da priđu i vozila ukoliko pacijenti ne mogu drugačije da uđu.